Priče o ratovima, naša viđenja i tuge, azilanti iz Sirije koje smo gledali u Beogradu, ali i izbeglice 90-ih. Sve to smo prošli, a umetnici su događaje utkali u svoja dela. Ova priča o mladiću iz Afganistana i jednoj devojci u jednom beogradskom soliteru je nešto što je po geografiji i po poreklu različito, ali mi smo te priče imali tokom 90-ih godina koliko hoćemo. Ljudi koji su dolazili bežeći ispred rata, naši ljudi. Ljubav u Savamali iznenađujući komad. Ljubav u centru, ali pomešana sa našim neznanjima, podsmehom i limitom. Priča je utemeljena zaista u realnom životu. Ja nikad ništa nisam napisao što je bilo istinitije. Da, taj zaista centar postoji humanitarni koji je mesto radnje. I ako sam biti slobodan, ja sam jedan od pokretača tog centra i sva ta emocija koja se tamo prolila, izdila, njihova muka, jad, neke divne reakcije Beograđana koji su stvarno osvetlili u velikoj meri taj obraz, kao što je bilo naravno i ksenofobija, mi smo tako, eto, malo podeljeno društvo, ali je jedan neizbježni ukidač za ovu predstavu. Prateći tu situaciju, moram kažem da sam stvarno ponosan i na svoj grad i na svoju zemlju koja je u odnosu na neke okolne zemlje ili neke zemlje zapadne Evrope ispala mnogo veći evropski, mnogo veća Evropa zaista od pre svega po civilizovanom, humanom i gostoprimljivom odnosu prema njima. Koliko po izgledu sudimo o drugim ljudima? Da li razumemo njihovu muku? Čega se bojimo? Jesmo li naučeni da budemo ksenofobi? Sve su to pitanja kojima se pisac Ivan Lalić i reditelj Darijan Mihajlović bave. Ovde u centru jedna porodica, naša balkanska, zarazana musava, sa ono puno amplitude u ponašanju, ali negde topla. Ja igram upravo, da ne bude baš sve ružičasto, Iliju Čvorovića u malom, špijuna u zgradi. Za mene ova uloga jako zanimljiva, pre svega što ima jedan veliki preokret. Od jednog ultra ksenofoba, ultra nacionalista, iz nekih svojih privatnih razloga, koji su malo i emotivni, a malo možda i neki drugi, on se negde preokrene u načinu razmišljanja. I to je ono što je za mene bilo najzanimljivije u celoj ovoj priči. Smeh i pitanja, promene stavova i razumevanje. Tema koja nam je bliska i gledaoci koji već sada rado gledaju ovu predstavu, odlična su preporuka za vaš izlaz. Nešto ću ti reći, dok sam ja predsednik ove zgrade, od te peticije nema ništa. Kako? Umesto da smo sreći što se taj izbeglički centar doselio odmah pored naše zgrade, da pokažemo da smo ljudi, a ne neki primitivni ksenofobi. Petriju, ženu iz naroda, teške i mračne sudbine, odavno smo upoznali. Najpre kroz knjigu, a zatim i antologijski film koji je za Mirjanu Karanović bio prvo umetničko-filmsko delo. Sećamo se nekih replika i priče koja je potresna i koja do danas dira i inspiriše reditelje. Drama te žene koja je na određen način univerzalna utoliko što, kao kažem, reprezentuje borbu žene protiv patrijarhalnog sistema vrednosti, čak nije ni borbu, nego pokušaj preživljavanja žene
u okviru patrijarhalnog sistema vrednosti. Moj utisak da se, dakle, da samo menjaju načini, dakle, da ovaj taj neki patrijarhalni guseničar gazi, ovaj, svakako samo je, kako kažem, pitanje metoda i stila, a žene je nagrabusila kako god okreneš. U postavci reditelja Bobana Skerića prisutne su tri Petrije, tri glumice, različita doba i viđenja života i preplitanja likova i uloga koje čine posebnu dinamiku, a novi drugačiji Petrijin venac počinje da živi svoj život u pozorištu Atelje 212. Ova povest nas uči da život koliko god je težak, mukotrpan, povremeno tragičan, da je neprocenjiv dar i da nikada ne treba da odustajemo od njega, nikad mu se ne treba, nikad ne treba se prepustiti dugovanju, nego gurati dalje. I to je možda najveći nauk koji ova povest pruža. Film sam tako davno gledala da ga se gotovo ni ne sećam. Ostalo je nekoliko predivnih slika u mojoj glavi iz tog filma koje dan danas pamtim. I nekako kada se ukazala prilika da radim ovaj komad, odlučila sam da ostanem u sećanju sa tim slikama iz filma. Nisam htela ponovo da ga gledam. A što se tiče romana, mislim, ovo je stvarno jedno čudesno delo, jednoj čudesnoj ženi koja je tako nekako tačno, dirljivo opisuje i uopšte kao ženu kao takvu i ženu na ovim našim prostorima. Vidim je upravo tako, sa velikom verom i sa velikom snagom i sa borbenošću i sa nekim velikim žarom i vidim je kao skromnu, plemenitu i kao nekog što je verovatno dosta teško, možda više od svega, zamisliti ko se ne žali. S druge strane, to su bile šta, otprilike, pa ako ne bake moje, naše, onda prabake, tako da imamo mi sigurno neki gen i vaspitanja i svega je došlo do nas, pogotovo ako još ima veze sa tim mentalitetom koji je meni prosto poznat jer sam iz tog kraja, tako da i to je jedan od razloga zašto sam posebno uzbudljiva što igram ovo. Koliko je ona zapravo duhovita u svemu, taj njen odnos prema životu je nekako s jedne strane tako bizaran jer je nekako baš sa dve noge na zemlji i u nekom čudnom smislu realan. To je odnos, to je ta rečenica koju kad čuje da je muža udario vagon, ona pita kako to vagon može malo da udari čoveka. Čovek ti je ta kaže vina, sve zaboravlja. Ne znam kakvi bol da ima, uvek će da ga odboluje i da zaboravi. I produži da živi, ko da ga i nije zadesilo ništa strašno. Taka je to strvina, voli da živi živina. Skerlić je svojim radom posebno okrenut položaju žena. Najprije kroz veliku i višestruko nagrađenu predstavu Trpele o nasilju nad ženama, a sada i kroz pitanje patrijarhalnog društva i njegovog opstanka do današnjih dana, takođe kroz odraz na život ženskog pola. On svoju rediteljsku misiju objašnjava kao pokušaj da se svet učini boljim mestom, odnosno da se oni koji su na ovaj ili onaj način podcenjeni ili onemogućeni, da se prosto na te društvene okolnosti skrene pažnja i da se nekako probudi društvo. Dakle, to sad pozorište radi onoliko koliko može, to je 300 po 300 ljudi, malo po malo, pa se sa nadom da će to ipak doneti neki boljitak jednog dana, jednoj generaciji. I danas ima hrabrih i žena, neobičnih, autentičnih, posebnih, koje blistaju, samo što su ljudi toliko pomračeni da to ne mogu da vide.
Coco, Coco, mon chien que j'adore, tout près du Trocadéro. Il est loin, s'il court encore, je l'avoue. Ja beskrajno cenim i poštujem tu izuzetnu ženu kao što je Coco Chanel, koja je toliko mnogo učinila za svet uopšte, a za nas žene posebno. Mene je zanimalo da napravim predstavu o ženi, a ne o modi, o ženi koja je promenila odnos muškaraca i žena, koja je oslobodila ženu i koja se borila da žene ne budu izdržavana bića, ono što bismo danas rekli sponzoruše. Zajmila sam od Coco Chanel crnu i belu boju. To najčešće nosim, a pogotovo kad se slikam za televiziju. To mi se nekako učinilo kao dobro, dobar izbor. Za mene je to bio jedan zanimljiv izazov i zanimljiva priča da prosto napravim nešto novo i neki iskorak u pozorištu. Od nje sam pokupila, da tako kažem, da se oblačim što jednostavnije, iako je to bilo meni svojstveno i ranije. I često su mi drugarice govorile, kad se otvori tvoj ormar, sve je tako crno-belo i sve isto. A nekako mi je Coco Chanel potvrdila da je to u stvari pravo. Ono što mislim da je etično kod svakog autora je da prati to što su nekada radili ljudi i da je potrebno da pogleda jedno trajanje mode. Moda je jedan trajni proces koji u sebi nosi i neka istraživanja i priča. Tako da povremeno ne mora to da bude samo Balenciaga, može da bude i neki potpuno treći autor koji vas inspiriše. Ovo je predstava koja je pravljena za Dom Jevrema Grujića, za naše divne prijatelje Šećeroviće, Coniće, Grujiće, i želimo da ovako ostane, da bude u Beogradu ovakav izgled predstave. Mi ćemo sigurno imati gostovanja, a već 2. decembra igramo ovu predstavu na festivalu Zlatni vitez u Moskvi. Sudeći po onome kako interesovanje postoji, istina za 40 gledalaca, moram to da kažem, ali s obzirom na to u kakvom se ambijentu nalazimo, s obzirom na to da posle predstave i zajedno popijemo po jedan šampanjac sa našom divnom publikom, sve to zajedno čini zaista ovu predstavu, ako smijem to da kažem, ekskluzivnom. Opeta Frajla, i ona je isto dolazila na naše koncepte i stvarno nam je onako velika podrška i nama kao umetnicima to stvarno znači. Ja volim kako Kaliopi radi to što radi i uživam od početka do kraja. Čovjek koji je okružen ženama, a takva je situacija kod mene, zaista ne može ništa drugo nego da bude uvijek razlagan, srećan i osmomatovski raspoložen. Kad god sam u krugu svoje, da. Pa ovaj koncert pre svega posvećen publici, zato što da, kad ne bi nje bilo, ne bi bilo ni ovog koncerta. A naravno i nekom vam je veoma voljenom, a to je moje biće najdraže, to je moj Pako, koji nažalost večeras nije mogao da bude tu, ali tu mu je tata, tu je Romeo Grill, i tako da će biti stvarno posebna noć, jer ovo nakon 30 godina da je Romeo došao na koncert Kaliopi, i to je jako, jako, jako posebna stvar. Da je sretna, da je, znači, znam da je, znači, jer eto, kažem, mi smo od trenutka kad se raspala grupa Kaliopi, to je bio naš zadnji nastup na sceni, je bio pre 30 godina. Jeste nostalgični? Jesam. Svi mi, joj, Sava centar, sjećam se, ono, i mesama, izbor za pjesmu Eurovizije i tako dalje. Baš sam danas malo šetao po sceni. Evo, bilo je. Pa ima ih više, ne mogu da izdvojim baš neko ono posebno. Jer Kaliopi na svakom koncertu svaku numeru izvede na drugi način. Ona se uvek ono,
juri s pesmama. Ele, ona uvek prva da da ono najbolje od sebe. Tako da ne može čovjek ono izabrati reći sad to je ta numera. Ele. Večeras će možda otpevat baš neku ono majestralnu za koju ne računam da će. Da li me sakaš ili me posakuvaš i ne toliko važno ti sa mene i da čekuvaš. Eto, kad izađu iz dvorane, volila bih da imam neku skrivenu kameru i da vidim izraz njihovih lica. Negde ne gledamo osobu kroz broj kilograma, nego je izuzetno važno da uzimanje nutritivne anamneze, kako nutritivne, tako i porodične i lične anamneze, da se uzme u obzir prosto negde kroz najuži rod koje su problemi bili zdravstveni. Onda nakon toga ova pomenuta nutritivna anamneza dolazi u obzir kako kroz dnevnih ishrane koje je potrebno da pacijent vodi par dana, jer ja onda direktno kao nutricionista imam uvid u njegovu ishranu, na izbore koje pravi i kada prelazimo taj dnevnik ishrane to radimo zajedno. Pacijent i ja, i onda jednostavno tu pokazujem greške odmah koje su ili pohvalimo ono što je dobro u izboru, ali često mi se dešava, nažalost, da nemam šta da pohvalim u smislu toga da ljudi ne budu svesni apsolutno da nisu unosili povrće dovoljno ili voće i kažu, jo Bože, pa ja stvarno nisam unosio u toku dana povrće. Tek ono, kad nas dvoje popričamo, ono tek uvedi taj nekog pacijenta. Tako da nakon toga dolazi i provera krvne slike, gde ja gledam kompletnu krvnu sliku sa biohemijom, gde se tu već, kod nekog se mogu, znači može doći pacijent koji je gojazan, a da nema nikakvog problema sa krvnom slikom, znači nema pravila. I sve vrijeme je izuzetno značajno da pacijent prati simptome. Hoću reći kakva mu je bila energija, da li ima dovoljno, da li je gladan, posle čega gladni više, posle koje namirnice, da li ga neka namirnica nadima. To je sve značajno jer ja kao nutricionista nemam uvid u te stvari. Postoje opšte preporuke za neka stanja, oboljenje i sve, ali to može biti toliko individualno da ne biste verovali. Naprimjer za gastritis postoji preporuka da smeta paprika. I to je tako, znači kod većine pacijenata, ali ja sam imala u radu par osoba kojima paprika izuzetno prija, na primjer. Što niko ne može da veruje prosto, ali jeste tako. Znači iz tog razloga je izuzetno značajno da mi pratimo sebe i da spoznamo svoj organizam, a negde nas ovaj tempo života ne vodi ka tome, ne zanemarili smo sebe. Iz tog razloga ja pokušavam pacijente da osvestim da moraju voditi računa o tome kada jedu, kako se osjećaju, šta kako ide i sve. To je negde, da kažemo, taj koncept individualnosti koji neguje.